solo, 29 igrača je ostalo u igri. Evo ga, gradi čovjek, gledaj sad ovo. Snajper je uzeo u ruke. Pokušaj da vidi odakle ga pucaju. Zona mu se približaje, ali ima medic, tako da mu se ne žuri. Jednoga na pumpi, hej, eto ga na vodi do. Šteta ono što ga ne pogode, ono bi bilo u glavu direkt. Da ti ga bi sam malo krznit, nek će zona ubit. Jednoga lijevo ode. Eto ga. Ma bravo. Koga? Vlasno, ti bilo drago. No, nego ovaj, sve pute kod mene pa ti na tom obitelu durneš. Pa šta ću rad kad nem nikog? Pa pravi se da nešto radiš on. Igra, ajte. Osveš. Pa šta obuku? Pa šolju i onda pa našom roku. Pa kad sveži smo. Jo, jes, njega briga šta je obuku. Šta je rimam ili one. Hoće ako neš ovdje. Pa sam i ovdje treba. Da budeš radila jarane danas. Moj mi sad mozak probije. Sutra radi. Učetkala sam danas kuhinju, da je nešto ono buđu. Pa bravo. Probit ćeš zlatnu medalju. Mazit se malo. Thank you.
Ma gdje je babina cura? Ti uzmi malo, ajde. Ja. Ne može. Nikako. Ili PlayStation. Mahire, smanji to. Smanji. Smanji. Satko, deri, eto shotgun zlatni. Mjesto mini, ja ga uzmem.
Da mu možeš granatu gor baci kroz prozor, bilo bi dobro. Ej, 286 metak za pumpet. Jeva, više nek za skar. On je opet gore na spratu. Gradi, još sam jedan ostao. Eto ga, spao je dole. Snajper. Sad. Aaaa. Svaka čast. Jebo, sebe i pobjeće.